Pred štajerskim derbijem je z menoj naš krilni napadalec Ivan Božič. Ivan, prihaja obračun z Mariborom, v naši garderobi vlada zares izjemno vzdušje. Je to zaradi uspešnega rezultatskega obdobja ali pa je to tisti prvi pogoj, ki sploh mora biti izpolnjen za to, da do uspeha na zelenici sploh pride? Da, trenutno je jako dobra atmosfera u slačionici, odlično se slažemo, kako na terenu, tako i izvan terena. Mislim da je to jako bitno. Mislim da naravno da je to najviše zbog rezultata jer svaka pobjeda nam puno znači, tako da mislim da nas to krasi i to trebamo pokazati opet u nedjelju protiv Maribora. Ako budemo klapa, možemo se nadati nečem. Naš naslednji nasprotnik je v prejšnjem krogu visoko izgubil s 4-1 v Sežani. Bo ranjeni lev zato še nekoliko bolj nevaren? A mislim da to nije bilo pravo lice Maribora, svakom se može dogoditi loš dan, loša utakmica. Tako da ne bi ja baš to njih otpisao odmah u startu jer oni su jako dobri, imaju širok kadar, imaju dobrog trenera, tako da očekujem tvrdu tekmu i bit će gusto. Ivan, omenil si širino kadra. Eden od ciljev v Ljudskem vrtu zagotovo ustvariti si določen kapital pred tistim trenutkom, ko Sergej Akirović ponavadi zamenja ekipo, da nam bo potem v tisti zadnji tretjini, v tistem drugem polčasu vendarle nekoliko lažje. Da, doslovno trener koliko god ubaci može održati nivo kvalitete, tako da imaju jako širok kadar, dobre igrače, tako da mi trebamo držati samo svoju igru, moramo biti klapa ekipa i dati sve od sebe na terenu i ja se ne brinem. Nas bo Maribor napadel od prve minute ali pa je to vendarle preveč v tem trenutku za naš protinapad, vendarle nekoliko preveč nevarno? Pa mislim da su nas dosta analizirali, da znaju koliko smo opasni iz kontri, da smo hitri gore, tako da na njima je da se oni malo više brinu za nas, a mi smo ih analizirali, tako da ništa, daćemo sve od sebe, znamo koliko su dobri, nećemo ih podcijeniti, respektiramo ih naravno i idemo pobijediti tamo. Pred sezono smo si za cilj postavili uvrstitev v evropska tekmovanja. Manjkata takole v teoriji še 2 točki. Uvrstitve v Evropo se lahko veselimo že po zadnjem žvižgu Bojana Mertika v Mariboru. Pa mislim da je to još nije gotovo, da treba ostati fokusiran na sljedeće utakmice. Bez obzira koliko zaostaju za nama ostale ekipe, trebamo dati sve od sebe. Ove zadnje utakmice, ako je moguće sve pobijediti, možda nas nagradi s nečim više, tako da samo polako.